Jugoslavijo! Ovdje zemlja! Pozdravljaju se! Brigadiri! Bratstvo! Jedinstvo! Bratstvo! Jedinstvo! Bratstvo! Jedinstvo! Puna! Zemlja! Puna! Pa čuvaj, ide buldožer! Damski život, a? Izdobro, čovjek posao, pa trpi sa. E, nemoj da me zezaš, molim te, ne znaš ti kako je ovo teško. Zar ne vidiš da svaki dan kalira po 3 kile? Pa, da. E, vrati, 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 vrati. Ma daj, vrati kad ti kažem. Ova, vrati, što? Evo je ono dvoje, živaju ko mačići u cegeru. Pazi ovu budalu. Eto, to su oni što u Mercedes uskaču pravo iz volovskih kola. Ljubi, ljubi, a glavu ne gubi. Ljubi, ljubi, a glavu ne gubi. Jer se zbave nikuda ne pista, kad je nađeš, više nije ista. Alat? Pa ovo je moj alat. A bez alata nema zanata. Tamo u štabu akcije. Hvala. Hvala.
sigurno kujna. Daro bre, ti stalno misliš na zdranje. Nestalo dečku pare pa traži na zajam. Ko, čemu ti samo o novcima? Ej. Ćao. E, ovaj Boba je stali inventar u našoj sobi. Ne mogu od njega ni da se presvučem. Slobodno se ti slači, ne vidi on ni belu mačku. Da li je moguće? Pažnja, brigadir Pavlović Boba da se javi odmah u štabni gare. Ponavljam, brigadir Pavlović Boba da se javi odmah u štabni gare. Ovaj tvoj ljubiga majka radi u dve smene. Bobo, sine, ljubi te majka! Otkud bre vi, a? Kako, otkud mi? Ja došao u kontrolu, a ova ti donela neke gurabije. Što je pocrneo? Pocrneo ga šta, koja rapim. Gdje da vidiš dulje? Ako te voli, jao, ta malo... Bre, čao. Očvrsneš bre. Pusti dete na miru. A nije bre on više dete, to je budža. Gvožđe mokovana. Jel tako, sine, a? Ja sam u njegovim godinama tarabe preskakao. A koja si ti? Dobar dan, ja sam Marija. Ti si ta Magdalena. Ti si Marija. Nikad te nisam videla. Sunce moje, ljubi te, tetka Dara, a toliko smo o tebi pričali. Mi smo uvek lepo govorili o tebi s Bobom, a naročito s tvojim roditeljima. Mnogo neki fini ljudi. Šteta što i oni nisu došli. A, evo i moji. Kolektor! Marija! Tatice. Ti moja. Evo i Bobini su tu. E, na zdravlje, baš nam je ovo trebalo. E, to se zove koincidencija. Pa sam na vas mislio prio nesuđena. Zašto nesuđena, ima još vremena. Neka su oni nama živi i zdravi. Ovaj, moje poštovanje. Ovo je moj Boba. A to je Boba. Da, ja sam Boba. Milane, to je Boba. Znam. A, vi ste taj besomučni vozač što diže prašinu po drumovima. I šta ćete, profesore? To je mečkina narav. Nije to ova kornjača. A, razumem, samo... Opasno je vijati ale i vrane po ovim krivinama. Može da se desi neka nezgodacija. Jes, znači, profesore, ja se držim one narodne. U životu kod svika možda se slika. Da, da, lepo ste to rekli. Jes. Prio, pridrži je. E tako, donela sam i za vas, i za nas, a i za tvoje drugare. Trle, zove društvo, stigla kompletna narodna kuhinja. E, Marjeci, ovo! Ajde, deco, ajde, izvolite. Evo, uzmite, poslužite. Navarili ko žuti mravi. Uzmite, tako. Unesite i za posle, ajde. Da, dobre, pa i ja imam dušu, i imam i gušu. Ej, drugari, triput smog za Bobinu Kevu. Smok. Evo je moje repete. Može, može. Daj. Ljubih majka. Možete nam i drugi put. Ništa, deca, drugi put doneću i više. Doviđenja. E, ovo je prio za tebe. Uzmi ga. Jo, nemojte, to mi je veliko. Pa uzi to.
slobodno, što rekao naš narod, od velikog glava ne boli. Žiko! Molim te, Daro, ovo je za tebe, da manje pričaš. Prijatelju, pivce za živce. Ne, ja pijem samo kiselu vodu. Ej, prijatelju, pa voda bre ne uvalja ni u cipele, a kamoli u stomaku. Živeli. Prio, jel po vodi? Uzi, Prio. Hvala. Da se ne ljutim. Kad čim vidiš žensku, ti pošandrcaš. Ko zna šta si ti tamo u Frankfurtu bez mene radio? Ma Daro, ti neke stvari ne posmatraš objektivistički. To što sam ja, jeli da tako kažem, prema njoj blagonaklonjen, to je iz pristojnosti kao prema budućoj prijeri. A što se Frankfurta tiče, Daro, kunem ti se u tvoju sreću. Ma šta se mene tiče Frankfurt, kad ovde bre na moje oči, ti misliš da sam ja luda i da ja ništa ne vidim, te njoj batak? A meni trtica! Ma Daro, bre! Ajde, bre, upilio si u nju komače u žižak! Daro, sunce moje, pa ja imam svoj nivo. Pa zar ti misliš da bi ja s njom nešto mimo protokola? Pa znaš li ti, bre, Daro, šta si ti za mene? Šta? Reci da čujem. Samo nemoj da si bezobrazan. Ti si, Daro, za mene bokinja! Ih, muza! Jo! Vidi, bre, dođemo, a znala sam da ćeš biti prost. Daro, sunce moje! Spadila je crkt, a? Pa mislite, pukla nam je osovina. Pa nije ni čudo, Prio, kad je izjanđala. Zato je tu bata Žika. Ja ću, Prio, da vam je namestim. Rekao sam vam ja, prijatelju, nećete dugo s kiselom vodom. To ovde nema leka. Kako? Crkla vam polo osovina. Evo, Prio, sagnite se, molim vas da pogledate. Sagnite se, evo, pogledajte, sagnite se. Pa šta ima ona da se saginje, ja sam vozač. Ništa ne brinite, prijatelju. Tu blizu motela radi jedan moj prijatelj. Odličan automehaničar i ova karburator. Skočit ću da ga potražim. Milane, da idem sa njima, da ne stojim na putu. O, Zergut, izvolite. Daro, Daro, sunce moje, iziđi na časak da praviš prijatelju društvo, dok se mi ne vratimo. Izvolite, Prio. Dobar dan. Vi vozite. Sva sam se preznojila. Nije to ništa, Prio. Kad bi ja smeo, kako bi tek onda vozio. Ovo mora su neki strenderi čim vuku ove džutjele, a? Ne bi ja vuko ove fifike da me obesiš da sam najtanji. I zamisli, oni nose za njima lopaticu i plastičnu kesu. Čime? Ne. Ma tu je i ova karburator, sigurno. Ako nije, dok popijemo pićenice, on će da stigne. Izvolite, Prio. Prio, dobar dan. Prio, jeste li za nešto žestoko? Posle ovoliko uzbuđenja. Jeste, ovaj. Molim vas, dve duple jute. Izvolite. Evo ovdje, izvolite.
Kad voz krešemo, onda ćeš tek da vidiš uzbuđenje. Ich bin schon dritte Mal in Jugoslawien und es hat mir immer gut gefallen. Ja, es ist wirklich herrlich. Guten Abend, meine Dame. Guten Abend. Dobro večer. Bitte. Ja, danke. A nemojte vi, prijo, ništa da zbrinete, ništa njima ne fali. A i tvoj muž, pravo ti kažem, aj voli čist vazduh i prirodu. Ovaj moj samo što nije stigao. On to kad ovati. Ima dopravi dok lekneš britva. Da, ali Milan će se mnogo nasekirati, a to nije dobro za njega. Pa vi znate da ima čir i srčane smetnje. Znam, prijo. Uzmi. Prijo, kad se kuca u oči, se gleda zbog odnosa. A i radi reda. I kad me tako gledaš, prijo, meni mi dođe. Ovaj, ne znam kako da se odrazim. Kroz mene prođe neka ofanziva. I prosto bi teo da jurne upo na bunker. A ja vam ličim na taj bunker. Ma prđavu, prijo, koju bi teo da osvojim s teškom artiljerijom. Jedna pesma za vas. Kako koja je jedna? Samo moja. O jelo Jelena. Jesi joj skoro ljubljena. Svet mali, ceo svet me poznaje. I Elza i Gizi. Keller! Ti će za celu kafanu. Čast ti, bata Žika. Gospod Žiko, molim. Koćemo pesmu sada? Kako koju opet istu? O jelo, Jelena. Samo nekoliko čašica i da sve zaboraviš. I ko si, i šta si, i s kim si. Lumperajka, molim te, u onakvom hotelu, pa to je strašno. Gospodja razbija čaše, podbriškuje.
Ti bi da nije mene vrlo brzo završilo na dnu. Iz tebe izbijali samo mračni nagoni. Sram te bio. Nije ni čudo na koga je Marija. Her Žika, Rizi, Vizi, Gizi. E, jak provod u divnom društvu. Sad mi je dosta. Dosta mi je tog terora. Napila sam se pa šta. Baš mi je bilo zabavno, dok se ti nisi pojavio, sa tvojim večitim prebacivanjima i zabranama. Ti si slabić, zato si ljubomoran. Hoćeš da kažeš da nisam u pravu? Ti govoriš o pravu. Ti koji se celog života ponašaš dvolično. Jedno si za svoju porodicu, a sasvim drugo za ostale. Žena je za tebe stvar, svojina. Jel? Dok sam podizala dete, ti si sam uvereno govorio o obavezama, o dužnostima žene, o bračnoj harmoniji. A za to vreme si subotu i nedelju provodio u Novom Sadu službeno. A ta služba se zvala Milena. Jelena, kuda ćeš? Od danas to je samo moja stvar. Tišina, probudi ćeš goste, mitili mi ikili. Dosta mi ovi gostiju, i ovi džukela, i tebe, da meš napolje, ma marš napolje. Daro, budi kulturno, ko što si lepa. Daro, nemoj da se brukamo, znaš, ovo nisu obični seoski kokošari. Svako ovo više vredi od jedne krave naše. Ma briga me koliko vredi, kuće su mi bre usvrdele, da meš napolje. Ma i ti imaš mnogo finu smrtnjaču. Sram te bilo, zbog dve belosvetske ti si preko noći karakter promenio. Sika! Vas hat Antonio. Vide, ej, molim frau Eza, ništa, ništa. Malo se okliznuo der parket pa udario u nogu od frau Dara. Vas? Ništa, ništa, eto vidiš šta mi praviš. Pa ja nikad s tobom ne mogu da postignem nivo. To su svetske dame, pristale da dođu u našu kuću. Čast nam čine, bre. Čast, meni, s friziranim kučićima. Ma idi, molim te. Good morgen. Good morgen. Good morgen. Izvor. Oh, my armer Antonio. Vielleicht hat etwas schwer verdauliche gefressen. Wird so unruhig. Ništa, samo sam unarezao malo ljute kobasice. Marme Cleopatra, va che der Klima veränderung ist in gereicht. Ja, auch das Mörde. Herr Schika. Ja, bitte. Antonio leidet unter hohem Blutdruck. Masno, Luto, nichts, nichts, verstehen? Ich verstehe. Ja. Seien Sie so gut und bitten Frau Dara Kamillentee zu kochen. Sie sind daran gewöhnt, jeden Tag Kamillentee zu trinken. Ja, ich verstehe. Ein Moment, ja. Ein Moment. Danke. Entschuldige Sie bitte. Danke. Ja sam daro tamo stekao ugled, postao sam vele majstor. U kanalizaciji? Nego šta, oni sad treba daro da vide šta sam ja i ovde. Šta se oni tam misle, kad steknu utisak samo o tebi? Ba, sve ću da štucam kad me budu spominjati. Naravno, ne osuncem u njih. Ajde, ne pokaži šta znaš, skuvaj im kamilicu. Na njemu je tako da se ponašamo. E, baš neću. Daro, skuvaj kamilicu, lepo te molim, kajaćeš se. E, neću. Neću. Neću za inak, pa ma crkli kučići i te tvoje švapkinje i da Bog da crko i ti sa njima zajedno, neću. A je tako? Baš tako. E, kad je tako, ja odo iz ove kuće. A gde ćeš ti to, vele majstore? Idem tamo gde mogu da pokažem svoj nivo. Trt, Milojka! Nikuda ne pristam, kad je nađeš, više nije
Gen mein Dame. Kom, Kleopatrice, kom, da li takva imena? Evo ovdje, samo se vi odmorite. Tako. Ima vada. Ja lajkam. Pauza. Malo do dane. Jarmer Antonio. Kom, kom Kleopatra. Hršika, hršika. Da. Potem sie mich bitte auch ein wenig. Ja, sa zadovoljstvom, pravo Elsa. Hršika. Ha, Antonio, seine Galantien bekommen. Ja, natürlich, ja. Celo jutro samo na to mislim. Haben Sie Kleopatra den Herzsirup gegeben? Ja, dao, dao. Samo... Ja? Ja. Frau Kleopatra ne treba sirup, njoj treba jedan seljački džukac koji ima ono... Ja, što kilavi Antonio nema. Nicht verstehen. Ništa, sad ću ti objasniti. Wollen Sie una limonata, bitte? Ja, danke. Evo. Danke, Hršika. Bitte. Hršika. Ein Moment, bitte, ein Moment. Uzi, uzi, uzi. Ja. Armer Antonio, Hršika, baden Sie ihn doch mal. Ja, ja, uziti. Es ist ihm bestimmt heiß. Ja. Oh. Entschuldigen Sie bitte. Ajoa! Ej, kad ćemo da se vidimo, a? Prvo ću dobro da se ispavam. Čućemo se telefonom. Zar ćeš moći da spavaš bez mene? Bićeš mi u snovima. Ćao. Ćao. Javila da te sačekam. Boba me je dopratio. Dobro izgledaš. Kako je bilo na akciji? Fenomenalno. Samo malo zamorna. Poslednje tri dana skoro da uopšte nisam spavala. I ne sjećam se kad sam zadnji put toliko pevala. A gde je mama? Mama, pa... Tu je. U stvari ne znam tačno. Kako to ne znaš tačno?
Pa mislim da je kod neke prijateljice. Izvini, moram da lektorišem neki rukopis. Ti nešto kriješ od mene. Ćao, Keo. Evo mog sina, ljubi ga, majka. Jeli, što si ti vezala glavu? Ma ništa. A? Ja to onako. Jeli, sine, si li gladan? Sve je majka spremila, sve. I glibanicu. Čekaj, nešto nije u redu. Tebe je tata nasekiro, a? Ja. Možemo da vas zadovoljimo samo domaćom. Pa ovaj, domaća je tvrda. Žao mi je. Služimo isključivo naše patke. Pa šta si se preuvatio za tu domaću patku? Ko da nema ništa drugo? Hrsika, vas je stas leskovackam mučkalica. Ja? Oh, sehr gut. Serbische specialite. Paprika, luka, ljudo, smučkano. Gut. Ich möchte das smutkano. Ja. Hajdutski ceva. Hajdutski ceva, pa serbiše specialitet, serbiše junaci, razbojnici, brkovi ovoliki. Vas? Ovoliki brkovi. Vas? Ja, brkovi, kako se kaže brkovi na nemačkom? Kraljević Marko, un grande serbiše junak, buzdovan, ovoliki, kako se kaže buzdovan na nemačkom? Brkovi, grose, što je brkovi? Go. Ich will das brkovi. Dakle? Dakle, za damu mučkalicu, za frojlajn. Brkove. Molim. Ovaj, mislim za gospođicu Hajdučki, a za mene... Šatro obrijan, kilo belog i sifon. Ja. Ja, danke. Danke. Nemoj da se sekiraš, Keo. Kako je otišao, tako će da se vrati. Pa pusti ga malo da protutnje. Jes. A vidjet ćeš kad dođe, bit će manji od makovog zrna. A šta ako ne dođe? Mnogi u tim godinama i glavu izgube. Ni on tamo otišao zbog jedne, nego zbog dve. Budi Bog s nama. Hrsika, kom, kom! Gevir Baden! Nije, pa ladno more. A verdoh, kom in viš ne? Ja, ne! Pa ladno! Kom, Hrsika! Kom, Hrsika! Ajmo me! Kom! Kom! Oooo! Oooo! Hrsika! Oooo!
Momentite. Hola. Moment. Tako? Aj, momentite. No, hajde na pozi. Jednostrano shvataš. Ti si verovatno u pravu. Ma ne verovatno, nego sigurno, kad kažeš da su tatina shvatanja konzervativna. Ali ti si mu pomogla u tom. Ti si prihvatila podređenu ulogu u braku i u porodici. To je divno osjećanje što mogu s tobom otvoreno da razgovaram. Kao sa drugaricom. Mada stvari nisu tako jednostavne, kako tebi danas izgledaju. Vidjet ćeš i sama kad se udaš. Kad se budem udala, neću dozvoliti da muž smatra da sam ja njegova svojina. Čovjek i u braku može da očuva svoju individualnost. Pazljivo sam te slušao, ćeri moja.
I sve to lepo i pametno što pričaš. Ali ti još mnoge stvari ne razumeš. Ima nešto što sigurno razumem i osjećam. A to je da je mami vrlo malo potrebno pa da opet sve bude u redu. Vidiš, ti je godinama nisi nigdje izveo. Pravdaš se nekim poslovima i obavezama, ali ja ti najiskrenije kažem, tata, da mislim da tu ne postoji želja. Imam odraslu kćer koja mi drži lekcije. Tata. Znači, otpada dogovor za večeras. Ali, Bobo, molim te da shvatiš. Imam šansu da izmirim matore. Večeras idemo na neku večeru sa starim prijateljima i ako se ja tamo ne pojavim, opet može nešto se iskomplikuje, znaš. Okej, ja ću da pronađem staro društvo, a ti se javi kad završiš tu misiju mira. Dobro. Bobo, da me voliš? Ih. Pa kaži mi lepo. Ma znaš da ne volim složene rečenice. Pa dobro, kaži mi u dve reči. Te volim. Ćao. Marija je izrasla u pravu devojku. A znam je još dok je bila bebica. Sitnica, samo 18 godina. Čudno je to kako se ljudi izgube. Živimo u jednom gradu, eto, prođu godine da se ne sretnemo. E pa to nije nikakav razlog da tugujemo. Popravit ćemo mi to, zar ne, draga moja? U pravu je, ceca. Da pričamo nešto veselo. Hm? Mama, jer sam ja to njega ugrizla za prst kad sam bila mala. Trebala si da mi otmeš čokoladu. Morao da si bio cicija. Kako je plakao Miša. Pa imala je samo dva zubića. Daj šešir ovamo. Evo. Šešir. Ajmo mi u kafanu kod dva jelena. Možda se neko najemo. Možda stvarno ima. Ajde, ajde. Tu smo. Deda Ljubomir igrao domine u krčmu kod Buzde, a unuk mu doživeo da na nivou dere ove strenđere. Monsije Fetože. Ja ne vaplju. Thank you.
Supermanka. Herzika, Sie haben genug gespielt. Ti da čubiš. Sad ti meni Herzika, Herzika. Herzika je na nivou i kad ubi, kad dobija. U meni teče krv mog deda Ljubomira. Na isti broj, dupli ulog. Mesija Fetože. Mesija, ja ne vaplju. Trans 5 na rampere pas. Merci pour les emplois, merci bien. Herzika, bitte. Ah, Herzika. Was wünschen Sie? Ich habe ich mal eine kleine. Bitte. Boli me glavuđa. Ovolika. Was? Bitte schön ein Aspirin. Aspirin? Ja. Ja, gerne. Ein Moment. Bitte? O, danke. Blagodarim. Mogu... malo duđem. Biti šen zwei Minuten. Was? Zwei Minuten, bitte. Gute Nacht.
izvinite, molim vas. Pa izvinite, sunce da ti. Izvolite. Morš odatle, pedersino jedna. Jaoj. Burazeru, možda platiš još po jednu. To nikad neću ti zaboraviti. Mnogo ti, Burazeru, cugaš. I mnogo cijelu jednu premiju da sliči za noć. Kako bre premiju? Kolika ti je ta premija? 15 milijun. Kako je cilj? Milijun. 15 milijun. Četiri premije, brata Žika, Splisko. Puć, ko da je nini bilo, a? Na nivou. Sa dve slabice. Dve. Dve. To je onda vrlo glupo. Nije glupo, ali je skupo. Ali da vidiš kakvi su bile te dve slabice. Pa drugo, šta si radio sa dve? Drugo, šta sam radio? Tamam, uđem ja kod jedne u sobu. Kaj na mene skoči, Antonio? A taj Anta, je to bio neki njen... Koji bre Anta? Taj što je skočio na tebe. A, nije su to što ti misliš. A. Antonije je s Kleopatrom. A on uveče dođe kod Gizi da je čuva da... Gizi? Gizi. Gizi. E, pa što ne kažeš ovdje? Nam ja jedno Gizi. A, dete, daj još po jednu stomakiju. Ali duplo. Ništa ti, Burazeru, ne znaš. Jok, ti znaš. Nego šta nego znam. Ja sam pre mnogo prošao u životu. I švapsko, i visoko društvo. I na najvišem nivou hotel. A kategorije, ak ne mogu. 120.000 dnevno, puta tri. Pa sad ti izračunaj, Burazeru. Plus provod, plus kockarnica. Plus kučić. I ništa nisi uradio. E, moj Burazir. Šta će sada kaže moja Dara? Štedna knjižica, saldo nula. A koja ti sad pa ta Dara? Moja Dara. Moja lepa Dara. Sunce moje. Daro, od bisera grano, daro, daro, sunce ogrejato, vraćam ti se, da mi budeš ljuba, živet ćemo. Vraćam ti se, da mi budeš ljubav,
živećemo kao dva goluba. Druže, zašto remetite javni red kad nije vreme? Izbe, druže, kakav je ovaj narod. Uopšte ne razume ove moje ljubavne jade. Evo, nabro sam i buket cveća i... A, za taj buket ćeš posebnu kaznu da platiš. Hoću da platim, odakle, kad nem ni kinte. Nego, znaš šta, imam jednu ideju. Ti mene odvedeš kući, pa će moja dara da ti plati, vas? Ostavi ti te tvoje mahinacije. Nemam ja vremena s tobom da se vodam. Nego odmah kući i ovo više da se ne ponovi, jasno? Slušaj, Brazilu, nemam, molim te ko Boga, ja sam, dari noći, ne smem ti znati. Češ da ideš kući ili da ja vadim blokče za kazne? Ovaj, nemoj da ga vadiš, idem kući. Tako. Marija čovjek da živi sam. Mora da ima svoje prijatelje. A samim tim i neke obaveze prema njima. Ja tebe ne razumem. Pre nekoliko dana si sama insistirala na tom. Ma jesu. Znaš, mnogi moji prijatelji su direktori, lekari, inženjeri. Čovjek mora da ima neku društvenu poziciju. Uostalom, da smo o tome ranije mislili, ti se ne bi zaljubila u nekog VKV Bobu, koji, kao što vidiš, ni fakultet nije mogao da upiše. Vas dvoje opet počinjete istu priču. Kakve veze sa mnom ima vaš društveni položaj? Nisu više sam mlada da bi o tome razmišljala. A što se Bobe tiče, ja ne znam, ne moraju baš svi na fakultet. Mnogi mladi misle kao ti, pa se posle kaju. Šta fali Cecino Miši? Lep dečko, simpatičan, pametan, odličan student. Je baš zato što mu ništa ne fali, ja sa vama više neću da izlazim. Ja Bobu volim baš zbog toga što nije toliko savršen. Ajde što si išao s one dve belosvetske, budi Bog s nama. Muško si da ti čovek i progleda kroz prste. Al što skrcka sve do posljednje marke, sad, kad znaš koliko Deutsche Marka vredi posle devalvacije. Ma pusti, daro, te marke. Izoli, to i nisu naše pare. Nego čije su? Ajde kaži, čije? Kapitalističke. Gledaš na televiziju, svi govore o stabilizaciji. E tu za Batažiku ima posla. Pare ima da zarade. Tek ćeš onda da vidiš šta je život kad se Batažika stabiliše. Dok se Žika stabiliše, Dara treba da uzdiše. E, nema više. Nije Dara naivna. Jok, Batažiko, jok. Jel tako, Perice, ljubite, Dara? Daro, Daro, sunce moje. Kupio 200 grama kafe, novu nestašicu i 3 kila deterđenta. Znaš li ti koliko sam ja to platio ispod ruke? Pa Daro, čuj me. Daro, Daro, budi razumna. Ti si diligenta žena, nikad nisi bila sitničarka. Daro, pa ja sam i tamo cijelo vrijeme mislio na tebe. Eto tako jedne noći mislim na tebe i buć padnem s drveta. Ne veruješ? Evo, evo, Daro, korpus delikates, pogledaj. Šta se ti smiješ, Lipane jedan? Zdravo, Čale, dobro mi došao. Bolje te našao. Jeli, jel bar bilo na nivou, a? Kako dolikuje. Vidi ga. Ofuco se ko papuđijski mač. More, majke ti ga! Šta je, bre, opet počinje. Ma ti si ga tako vaspitala. Zar se tako otac dočekuje? Čet, ti si kriv, znaš? Lep mu primer daješ. A, drugi ću ja list dok venem. Ima tako lešim. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pavlović, Slobodan. Da, to je za mog Bobu, hvala lepo. Doviđenja. Doviđenja. Ba šta je sad opet? Jesmo već raščistili jedan put te stvari. Briga me za te tvoje švapkinje i za te marke.
nego poziv za vojsku. Ljubi ga, majka. Taro, sunce, pa ovo nije za plakanje, bre. Ovo je za radovanje, Taro. Pomo, sine, te je sastin, artiljerac. Ajde, društvo, živjeli. E, pa dobro. Marija. Ja, kako se snađem vama, kako bolje. Ma, e, a ja se dobrovoljno javljam da bude Marijin telohranitelj. Pozitivno. Čekaj, kako to misliš, telohranitelj? Pa tako. Pa ne, da hrani telo. A, telo da nam je dobro. Ovo si čuštavić. Ovo je dobro. Samo čekaj. Manja nekom, već se okuje mige, nema brige, šta je, što se se razgalami, ja? Pa drug nam ide na osluženje vojnog roka, prvi među nama. Au, ko je taj sređen? Ale, nisam ja! Boba, on je ovaj prvi u svemu. Ti si taj, ti ideš u vojsku. Čeka, mige, popi nešto na moj račun. Aha. Svaka čast. Izvataj. E, sinovče, nek ti je sa srećom. Jel, jel, a koji rod? Samohodna artiljerija. Uf. To cenim! Živi! Živi! Ovo živi, Marija! Živi! Paži, bre, prosto se! Jeri, a ko će ti čuva u kerefeku od agresije, a? A, pa to smo joj sredili. Pa civilna zaštita. Slušaj, nemoj da te nagazim s nekim dok je ovoj vojci čuva. Ajde. Ajde, pa piši, pošalji neku lepu razglednicu. Hoće, Čikamigi. Ajde, izvolite, novo kolon, nova sreća, izvolite. Jesi čula šta kaže Čikamigi? Pa šta? Pa ništa, ti si već počela sa kućnim prijateljima. Mislim, sad imaš prilike da to slobodno nastaviš. Bobo, zar je moguće da ti meni ne veruješ? Pa ne, samo kažem, ništa nas ne sme iznenaditi. Problema u kupatilu, pa majstor interveniš. Pa gde dođu majstori, tu je dar mar. A pušta ti majstore, kako ne uđe u kuću. Ti to znaš bolje. Izvolite, Jelena, izvolite. Izvolite. Ovde vam je lepo. Pa sad. Nego, da se dogovorimo o tom putovanju. Ceca i ja smo napravili ceo aranž. Evo ovako, da idemo u petak. Vi bi pošli sa nama, a Miša i Marija mogu njegovi koli. Vrlo dobro, oni su mladi i sigurno imaju svoje teme za razgovor. Naravno. A u Budimpešti nas očekuje moj kolega, doktor Sekereš. On je me tamo sve obezbedio, tako? Ma, bit će nam divno, videte. I dete će se lepo provesti. Sigurno. Odlično. Dogovoreno. Doktore! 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 Izvinite, zove Darmar. Dolazi, majstore. Evo, je li gotovo, majstore? Transplantacija uspeva. Spremno za upotrebu. Pa, majstore, molim, a što ćemo raditi sa ovom starom čovjeku? Ah, za to, doktore, ne brini. Bata Žika sve radi za pare. A, hvala. Daj mi, doktore. Hvala. Joli? Iša, še... U redu? U redu, doktore. Hvala. Hvala, doktore. Bravo, hvala ti. Doktore! Molim. Pa, prijatelju, kako iznenađenje. Ba sam mislio na vas. Molim. Majstore, molim vas, ne... Ništa, ništa. Ovaj, zar vam nije rekla Marija? Ma, šta je to trebalo da vam kaže? Pa to da moj boba ide u vojsku, pa sam ja rešio da ga ispratim na nivou. Baš kažem, Dari. Prvi na spisku imaju da budu lektori i... Moja prija. Štampali smo i pozivnice.
A kakve to veze ima sa nama? Kako, kakve veze ima? Pa koliko se ja u lektoraj razumem, Marija i Boba se vole. Pa kad se on vrati iz vojske, treba da se zavežu kako dolikuje. E tako, Prijo? Milane! Ti da čutiš. Slušajte vi, Pavloviću. Brišite sebi iz glave te vaše primitivne kombinacije i budite ljubazni da nas jednom ostavite na miru, molim vas! Majstore, odmah možemo... Doktore! Slušaj, kolektore, ja sam te pozvao kao prijatelja. Nisam imao nameru da uvredim tvoju personu. Ako se ljutiš, ne mora ni da dođeš, to je mnogo dobro za to što si ti namćor. Marija će sigurno da dođe sama, eventualno s Priju. Čekajte, majstore. Au! Wiedersehen, ja. Gde god se pojavimo, samo nas brukaš sa tim Bobom i njegovim roditeljima. Šta će doktor Kaluperović misliti o nama kad imamo takve prijatelje? Jadan je to doktor koji ljude ceni po tome ko su i šta rade. A po čemu da ih ceni? Ta tvoja glupa veza me kompromituje na svakom koraku. Tata je u pravu. Pruža ti se šansa sa divnim mladićem iz fine porodice. Ljudi, vi ste stvarno nemogući. Čim ste se pomirili, odmah ste se okrenuli protiv mene. Pa nije protiv tebe, za tvoje dobro. I dokle vi mislite da me terorišite sa tim vašim merilima? Mi tebe terorišemo? Pa ti si drska i bezobrazna. Slušaj ti, mala, ići ćeš sa nama u Budimpeštu. Ja više neću dozvoliti ove gluposti. Ti ćuti. E, neću će samo u Budimpeštu. Dok vi budete uživali u čarobnim mađarskim violinama, ja ću biti s jednim običnim Bobom. Ove dve budale da brišeš. Dolazi ovdje samo Marija. Bobino društvo komplet u redu. Muzika Milutovčani u redu. Moj stric u redu. 283. Daro, molim te, zaokruži na 300. Nek se zna kad bata Žika prati sino vojsko. Ili Bražiko, to je pola Milutovčana. Pa šta? Kako pa šta? Odakle ti pare, ha? Kada si sve ušteđevine tamo spliskao? To jest, ovaj... To si upravo... A kategorija... Oknemu ga... Daro! Pa ja ću da prodam merču. Merč? Pa tu leže pare. Izvinit ćeš, brajko moj. To ne dolazi u obzir. Kako ti to zamišljaš da ja idem u Milutovac, ha? Bez mečke, jeli? Ju! Pa ja ne bi smjela tamo od bruke ni da se pojavim, čovječko. Daro bre, ti ko da si se rodilo u Mercedesu, pa ne možeš bez njega. Nije to Daro za nas, to je za one na nivou. To je za snobove. Pa i mi smo valjda snobovi. Što da nismo? Za svoje rođene pare, valjda mogu da budem šta ja hoću. Nismo, Daro. Ništa ti ne razumeš. Ama opasulji se, čoveče. Ne da, mečku, ne da. Ja sam 10 godina grcala dok si ti bio u Frankfurtu. I sada je prodan. Ma ne da! Ma, Daro, ja neću da budem gori od drugih. Meni se mile golja fali da je 20 miliona skrcao kad je pratio sina u vojsku, a ima ih još trojicu. Šta kažeš? 20 miliona, Daro. Ni milja golja, nije više golja od kad radi u prodavnici. E, ja pratim sina jedinca i neću da žalim ništa i tačka. Ima da potroši 30 miliona. Neka se priča da je Batažika 10 miliona potrošio više od Mileta Golje. Jasno? E, mi večeras idemo za Milutovac. Ma da, tamo će biti ispraćaj. E, a ti sutra ujutru uzmi prvi autobus i dođi i molim te, pazi da ne zakasniš. Ma, znate li Čale i Kjeva, tu nema mrdanja. Ma znaš kako je, oni to više sebe radi da se pokažu nego... E, i obavezno dođi, molim te. Ma ne brinje, skivirat ću ja i motorci i budim pešto. Šta kažeš? E, ništa te ne razumem. Ne mogu glasnije, tu su. Ja skivirat ću ja. Ćao.
Ej, Trle, ajmo u kolo. Ajde. Zdravo, Buco. šta je ovo? Kupus, kupus. Ajde, bre, posle ćeš da jedeš, ajde. Ode. Ne pomaže ni vojna muzika. I bre, stiga pretera. Ko da Boba ima 50 godina? Bobiš, ne brini se dođe. A i ja se nadam. Da bre, malo. Thank you.
je to način, već 3 sata stojimo ovdje. Šta se tu može, drugarice? Viša sila? Viša sila. Viša sila, najlakše je tako reći. Koliko ćemo još čekati? Ne zna se, 2 cisterne su se prevrnule. Prolila se nafta. I to u ovoj krizi. E, alalvera. Oprostite, ima neki drugi put do Milutovca? Ne, ovo je jedini put. Hvala. A možda se ipak nešto dogodilo? Ma, dogodilo se, ali u Budimpešti. Društvo, next. O, tako te volim u rezervu. Ne, ne, stani, dole čaša bre, pa prvo zdravica. Pa da. Ajde, ajde, zdravica jedna. Ajde, zdravica. Vojnici, rekruti, kaplari i ostali. Evo, ja bih da nazdravim našem sinu i unuku, Slobodanu, koji odlazi u vojsku. U stvari, ja, deco, zamenjujem Žikovog oca, Slobodanovog dedu, to jest moga brata od strica, Milutina, koji, Bog da mu dušu, prosti, nastrada u saobraćenoj nesreći. Ubio ga konj. Osrečeva. A siroma, tek mu bio metuo zimske potkovice. Deda Vukašine, zdravica. Jes, posred lica. A zdravica? E, šta sam ono hteo da kažem? Aha, jes. Slobodane, da budeš dobar vojnik i naročito da budeš dobar strelac. Dobar strelac kod nas Pavlovića. Svaki metak mora da potrevi u centar. U crno. Ni gore, ni dole, ni levo, ni desno, ni ćorak. Hej, nisam znala da ste vi Pavlovići tako fenomenalni. Samo u crno, samo... Deco, puška vam je kao i žena. Moraš da je držiš čvrsto sa 2 ruke. Pa prije nego što opališ, da zaustaviš disanje i samo da kresneš. Ma to su vežbe, deda Vukaše. Koje vežbe? A vežbe. Kakve vežbe? Gledam ja na televiziji, stalno ratuju plavi i crveni. Sine Slobodane, nemoj nikad da budeš plavi. Nemoj, sine, to ti deda kaže. U tebi teče Pavlovićeva krv, moraš uvijek da budeš crven. Inače će u grobu da ti se prevrnu kosti tvoga pradede Ljubomira, koji pogibe 915, ali beše 915. Jeste. 915, Bog da mu dušu. Prosti, baš ovdje, na prilazu selu, kod 9 dubova. Eto, siroma, 3 rata prošao, a tu mu bi suđeno. Nije dao Švabi da mu gazi mladu pšenicu. Izrešetaše ga. 11 metaka samrtnoga pogodilo. Ajde, za njegovu dušu, za naše zdravlje, život i sreću našeg Slobodana. Živeli! Živeli! Tuš! A sad svi u dvojne redove. Idemo da ispratimo vojnika, artiljerca, kako dolikuje Slobodana Pavlovića. Živeli! Samotimo pred ljudima, naravno. Pa... Bobo, blagodedi, došlo vreme da se opraštamo. Ajde, uzmi blagodedi. Ajde, deda, nemoj, ne treba, hvala. Ajde, takav je običaj kod nas. Ajde. Hvala, deda. Nemoj, ajde, nemoj da plačeš, Najka. Nemoj da plačeš. Eveti, Bobo, eveti ovo za uspuno. Ne valjaš. Ora, vojniku, eveti uspuno, Bobo. Ajde, uzmi cigare, uspuno. Evo, dođi si, ljubimo. Ubre, ali ovdje pljušti lova. E, mogu ja u vojsku? Bobo, daj neki dinar.
Pavlović ide u vojsku, raduj se, nemoj da plače. Piši kad stigneš, ako je lepo da dođemo i mi. Hoću. Sad i devojke idu u vojsku. Ma da. E pa ja ću onda sa devojkama. U sledeću roku. Bobo, sine! Bobo, sine! No, mama. Pazi da ne uzimeš i dobro je. Ljubite, Mario. I moj boba ode u vojsku. E, ode. Ljubi ga, majka. Dosta je bilo cile mile. Dođe ovamo da se pozdravimo kao pravi artiljerci. Tate, ne. Uzmi. Ajde. A ti ne cvizi, dosta je bilo. Samo to je. Pred svetom. Bobo, ja ipak mislim da grešiš za Mariju. Ma ne grešim, to je za mene svršeno. A sad ona moja, znaš li, dragi, onu šljivu ranku gde smo nekad bili na sastanku? Reći! Sve je na mene. Pa valjda ima nešto i na mene. Ima, obrve. Jesika!